Stiže Mika. Blata ima. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videu vidjet ćete sitne popravke i polako pripremu za prolećne radove. Znači ovo su sve neki radovi po dvorištu, po šupama koje bi trebalo da obavimo. Znači to otprilike ima svako domaćinstvo koje se bavi ratarskom proizvodnjom u toj nekoj predsezoni, tako da ćete sada vidjeti 3-4 sitne popravke i imamo da Miretu odvezemo kukuruze koje smo mu čuvali od jesenas, tako da mislim da će vam biti zanimljivo da to pogledate i komentarišete šta vi radite tokom ovih priprema. Evo vidite, ova prikolica, to ćemo morati sad da izvučemo, da odvezemo kod Mireta. Njemu treba hrana, naravno on drži stoke, nije imao tamo gde da drži, kod nas je ovde stajalo, međutim pošto nismo završili ovu šupu, vidite da je ovde malo dešavalo se da nanosi vetar kišu, a najgora stvar je bila što su se nakupili golubovi iz celog sela i počeli da jedu ove Miretove kukuruze, tako da smo mi to pokrili najlonom da bismo zaštitili, da bi što manja šteta bila. Sada smo ustanovili da imamo još par nekih sitnih kvarova, pa vidite ovdje je ovaj trust mozgova koji će doneti odluku kako ćemo šta da popravimo i imamo naravno da ne zaboravimo, imamo i gumu da promenimo kod vulkanizera što smo kupili unutarnju. Pa sad ćete da vidite šta smo sve imali da uradimo i kako smo to rešili. Počinjemo od rešavanja prvog problema. Kao što vidite, tu nam je Mirela, zvani Tesla iz Foče, i ovdje nam se desilo da je ovaj prvi deo poluge popustio i puklo je to jedno uvce, kako da kažem. To je sve verovatno od težine, najverovatnije da mu je lemken došao glave. Evo vidite kako se to je sad ozbiljno zinulo i naravno ne smemo više tako kačiti ništa. Sad ćemo to skinuti. Mi smo kupili zamenski taj prvi deo koji ide do traktora, a onda ćemo čuti od ovog našeg nesvaćenog genija da li možemo da to zavarimo i kako će to ispasti. Mislim, Mire će to sigurno rešiti, ali samo prvo da skinemo. Aha, to. Evo vidite. Daj da izbijemo odmah. Da, odmah tu skinite, da. A Stefan je drugi deo tako to da iskrivi. Znaš to, Mire? Da kad ključ. Da to tako pasent. Lepo drži. Šta je se naštankovalo? Nije. Dobro. Sada ovo 24-ka. Jesmo mi kupili ovaj klin, zato ćemo držati i daj taj šaf? Ne, imamo klin. Nismo kupili, imamo. Znači treba ga staviti onda. Jel ipak bi trebalo taj klin da je jači Mire nego šaf, a? Da. Sad ćemo vidjeti, evo, voza se na ovom šafu posebno. Termički obrađen. Dobro. Gdje nije stiro. Znači, rešili smo malo da napravimo reda po ovoj našoj šupi i radionicama, ali prvo moramo traktor, pošto će nam verovatno trebati. Nije ništa veliko ni dobio. Dobro, da, pa dobro, verovatno je to isto u kvalitetu neki šaf. A? Ili običan? Klasična šafčina, neka kupljena. Šrafunina. Šta piše? Je li 8-8 ili? 8. Pa dobro, znači nije baš običan. Ovdje možete vidjeti da sam ja odmah kad sam kupio traktor, pošto sam to imao iskustvo sa prvim Rusom, znači odmah su mi tu ispali ti osigurači i raskačio mi se napred bio plug,
Tako da ja čim sam kupio ovog drugog Rusa, tu sam ubacio šafove i kontrirao matice i to ne može onda se odvrne. Ja, vidiš. Da, 8 je dobro, znači ipak nije baš neki gvožđet obično. Da, ovo je malo neobičan neki sistem, pa to je neka žica obična zavarena, čovječe. Pa nema veze. Tu možeš nju secnuti pa je isto. A ovo ću ga ponovo variti, lakše će ovo odbiti šrap i zdravo. To mi vredi kad to ne mogu da vratim onaj. Razumiješ mi? A? Koji vatlići kad ne mogu da vratim onaj. Šta ne možeš da vratiš? Pa ne znam, jesmo na onu drugu polugu dobili taj vatlić. Gdje je druga poluga? Lanac. Razlika će ti u ceni biti, još kupiti od 4 do 3 metra i ni 1000 dinara da ideš u Slankamen. 25% Šta 25%? cene. Pa koliko košta ovdje? Pa ne znam pošto. Pošto mogu koštati? Koliko je Mire Ne radiš tu koliko košta, što da bacam bez veze fosnu. Pa neš bacati, ostaće ti taj metar za nešto. Pa šta s tim, imam 4 komada od metra. Sad je ovaj osigurač da se izvadi pa da vidimo kad će ići ovaj šaf. Pošto to nije nikada odvrtano. To je sad opet neki drugi ključ. 14. Ovo ste vidjeli jesenas kad nam je puklo isto u oranju, znači polako dolazi do zamora materijala i pucanja. Eto, ovaj traktor ima 10 godina, 2000 radnih sati i naravno mora se nešto desiti, doduše mi uvijek gledamo da mašine maksimalno iskoristimo, a ovdje smo možda malo i preopteretili hidrauliku više nego što je planirano za ovakav traktor. Evo, uglavnom Mika je ovo uspeo da odvrne, izvlači ovaj šraf i sada smo razdvojili ovu kompletnu polugu sa lancem, tako da će to sada glavni stručnjak da kaže šta ćemo dalje. Mire, šta sad tu možemo da uradimo? Varić. Znači, obično varenje, vraćamo delove kako su bili ili ubacujemo nešto mi svoje. Kako su bili, onda pošto. Znači, pločica, ali šta ako ne bude mogo da prođe ovaj, morat ćemo nov klin da pravimo. Nov klin. Znači, to je bus. Što? Nemoj vratiti. Šta, da prebaciš se Zbog van? klina. Zbog klina. Da vidim sistem klina, da li može duži. Pa može, ali kako ćemo mi napraviti taj klin? Taj stabilizator mi koji treba nam je. Treba ti stabilizator. Pa skinimo stabilizator, doni onaj šaf sad što si vratio. I ako bude ovo drugi klin da bude duži, znaš, ako budemo jačavali. A kako ćemo mi napraviti taj klin, Mir? Takav. Vidiš kakav je to klin? Ne može to duže biti. To su Rusi napravili brale, sve da bude u pasent. A znači to je Mikin, evo vidite Mikin ovaj izum sa uzicom, pošto se odvijao ovaj navoj, on je to izvanredno rešio i trebalo bi to Rusijovi da patentiraju. A sa čičkovima. Hoćeš ti Mire objasniti šta ćemo da radimo? Jel stavljamo duži klin, jel ćemo praviti duži Stavljamo klin? novu za sada, dok se ova ne radi. Dobro, novu ćemo da staviti, ovu pravimo za rezervu. A ovo klin taj, ako treba za santimetar duži, Dobro. da bi se mogla ploča staviti ovdje da se jača Aha. s polja. Znači taj klin moramo napraviti negdje. Mora. Moramo kod ovog... Čekaj, klin od čelika možemo napraviti. Da, samo je problem ovo okce. Pa i okce ćemo napraviti. Pa. To nam možda može Ratko napraviti. Pa, trebalo bi vidjeti. Dobro, uzet ćemo mere pa ćemo kod strugara to probati napraviti klin. Znači, koliko se rekao, treba duži 10 mm, jel? Tako. Da stavimo Pa desetku. pločevinu 10. Desetku. Čekaj, samo još jedno pitanje. Kako ćeš ti zavariti sad pločevinu gvožđe ako si rekao da je to ovaj, a? Može, jel? Znači, Ima Mika teču koji vari. znači može gvožđe i gus da se vare. Dobro. Eto, čuli ste plan kako ćemo da napravimo rezervnu ovu polugu, desnu, pa nastavljamo dalje. Viš, tu je bila stara pukotna. Nije to novo. Odavde ovamo stara pukotna. Ko zna kad je to dobro? Kad? Sad stavi ovaj veći šaf. Koji ne ide proći. Ovaj će proći, samo ne da ga sjebem na ovo, onda ću se patiti to, evo ga.
Dobro, sad taj šašto umjesto osigurača. Znači ti Mire sumnješ da nije ova pukla negdje, a? Pa da nije, To se mora lepo na svetlu, ne može to ovdje stiš ne vidi. jel vidim stara je pukotina, ko zna od kada. Rekao sam da smo u sređivanju, rešili smo, to jest u fazi sređivanja radionice i ovog haosa ovdje koji imamo, tako da smo sada, zahvaljujemo majstor Pejki koji nam je napravio ovaj sto, znači to će nam biti radionički glavni sto, uradili smo ga 3 metra puta 90 puta, da li 90 ili 100 visine, sad nisam siguran, i uglavnom pokušat ćemo da ove godine dovedemo malo u red ovu šupu To je mali otpad. i radionicu. Šta? Mali otpad. Pa sve će se bacati u policu ispod. Evo, čujete šta Mire kaže, to je mali otpad. Ovaj odavde ubaci prvo. Eno ga tamo. Sam ja rekao da je ovo kontra. Ovaj poluga, niko ne ide me sluša. Nije niko da neće slušati, ja sam pitao koja ovaj majstor kaže nije kontra. Di je ovaj, morat ćemo onda odsečemo. Ja mislim da će smetati za ovo oko. Ovaj očin kao da se ne okreće osigurač. Čemu će smetati? Aj sad ću probati. Šta ti hoćeš, Mino? Donji klin da staviš. Pa stavi ovaj klin. Pa ne znam di je. Eno tamo. Na betonu. To njega isprašili. Ne, ne. Sad i tamo opet A faza. ukucaj ga samo. To. Sad vidi. Tako, di je sad ovaj osigurač? Tamo van? ti sve. Tamo. Gumili tamo sve tamo stavi. Hoće odgovarati? Znači. Znači ne smeta. Ja ti. A ne smeta, samo ćemo vidjeti da će ga njakat stabilizator. Ne, što će ja. Znaš koliko blizu ide. Ne može. Daj. Ne može, upravo je. Znači. Drži ti ovo, ja ću podići. Ajde. Meni se to uopšte ne sviđa što su oni toliki napravili taj, kao jaje to, tu elipsu. Rupa uopšte nije kružnog oblika, nego elipsastog. Vidite kako ima lufta. Drme mir. To je namerno stavljeno. A zbog čega namerno? Šta dobija se time bolje? Plivajući. To je ruski plivajući. Aj, nemojte me zajebavati. To moraš pitati To samo ti blesavi konstruktori Rusi su mogli da naprave tako. projektanta. A projektant umro prošloga veka. Uglavnom, znači ovu smo sada uspeli da zamenimo, još ovdje je ostalo osigurač, nemojte zaboravimo da stavimo ovdje osigurač. I što se tiče desne poluge, rešeno je, a Mire će uz pomoć Gdje si stavio ovdje? strugara napraviti, rešiti onu da napravimo za rezervu. Ej, naopako, šta je sad ovo prazna baterija? Daj foli. Ima spusti tu dole. A foli i to, ledu na foli. Naravno, u sred ovih radova moralo se nešto i doručkovati, a Mire, pošto smo mu godin dana čuvali kukuruze od ptica i od kiše, rešio je da časti doručak i kao što vidite, rekao sam ja da je on domaćine prevaziđen. Nije, ovdje su sad sve ti domaći proizvodi. Objasni Mire šta je. Mire, šta je šta? Kulen Dobro. A i kulen B. A i B i slanina. Ovo je seckani kulen. Pa da li slanina ili šta je? Uzmi slobodno viljušku, Vidiš. pošto si mi sumnjiv. Sad smo na građari. Na brzinu došli smo da kupimo ove daske i fosne za taj radni sto. Tako da rešavamo više poslova odjednom. Mire se obradovao čim vidi drvenarija da se radi, on se podsjeti kad je bio mali. Kad pre nego što su ga doneli iz Foče, kad je imao 2 mjeseca, on je prvo uradio jedan, ali nije bio radni sto, nego je sto bio za klanje. To smo pazarili i rešavamo i taj sto radi. Majstor Vlado, hvala. Evo viš Mire, sad kako nam je pukla šta kako kažem, navojna šipka od poluge. Da li to možemo da zavarimo čisto da imamo za rezervu? Misliš da može, jel?
Mislim, verovatno na to više se ne smije ozbiljno računati, ali čisto da je pecneš. Dokle se ovdje uvrće? Nemam pojma, ne znam, nisam siguran. Što? Znači ostaje ovako sigurno. Da, I ovo je slobodno. da, Može. ok. Znači, i to ćemo zavariti. Tako da ćemo te dve stvari sada imati za rezervu, ali kao što vidite polako, definitivno i na Rusu ima oštećenja. Ni to nije nepoderiva mašina. Sada dan D, pre nego što Mika pokuša da zakači ovo, sada će on i Mire da skinu najlon i da vidimo da li ima neke štete i da li ima nekih pokvarenih kukuruza u ovom ćošku koji je mogao da nakisne. Tako da majstori, ajmo, skini te kutije, pa da vidimo kakva je situacija u onom levom ćošku, pošto vidite da tamo naravno nema nikakvog lima, nema zida. Mi smo to pokrili, da li je negdje... Ima vode, ali nije došla do kuruza, ja mislim. Nije. Evo vidite, ima vode. Sad lagano te daske, daj meni dasku. Ajde. Sad ćemo da vidimo da li je Miretov kukuruz sa aflatoksinom ili bez. Mire, inače, te specijalne svinje, tovi, to su te ogranske, što bi rekao Čvarkov. Ogranski svinji. Pazite, samo da vam sad ta voda ne iscuri u kuruze. Ajde, ajde. To ogranski. Vrati se vamo. Da ga sami ne vide, da se ne mače. Eto. Tegni. Skupljamo najlon. Mire, kako ti izgledaju kuruzi, dobro? Nema ovdje kvarnija. Ej, kakvi. Kao sunce su. Jedino što su mu ptice, vidite, ovo malo pojele ovdje naprijed. Jedno 200 kila. O, neka teža ptica. To smo mu uzeli za ušuru. Za ušuru smo mu uzeli 200 kila. Nije prošlo, da, nije prošlo da su ptice pojele, nije poverovao. Je, pa rekao si ti. A zezdo sam se, pa sam ti rekao, jel? Ako rekao, Čekaj. moramo čudlanu snimiti. Da, da. Dobro, sad kačimo i ovdje sad malo je nezgodno. Ali pokušat ćemo napred na tegove da izguramo tamo do trave, pa će Mika zakačiti i da je provučemo između ovih mašina kroz ono desno dvorište. A stvarno kvalitet. Dobar! Aj polako! Dobro je! Da prekačimo! Ajde! Pogledajte kako je sve zadovoljni vlasnik kukuruza. Samo 200 kila smo mu uzeli za ležarinu, za lager. Ali on zadovoljan. On je zadovoljan. Šta? Pa si uzeo lager, 2%. Pa da, pa nego. Nema džabe ni u babe. Ajde, skinuta je. Evo, nije loše biti snimatelj. Op. Onda se ništa ne radi, samo se snima. To. I sada pravac Mirela. A? Vidite kako su ptice poravnale kukuruzu. Jebem ti vetar. Stani. Ajde nazad. Tere.
Sranje. Sranje. Evo Mika ide, stiže sa kukuruzima i sad ćemo ovdje kod Mireta naterati u njegovu šupu. Uglavnom, vidjeli ste, sad smo napravili havariju s ovom kapijom, tako da ćemo najvjerojatnije morati još prekinuti ovo snimanje i radove da sredimo tu kapiju. Evo, čuli ste šta kaže Mire, čim on nije tamo mi napravimo sranje. Eto, nisam podbacio ciglu, vetar duva i havarija. Konačno ćemo da zamenimo gumu. Konačno. Mi se gnezdimo već neko vreme, izgleda smo u nezgodnom momentu. Ljobe, šta ti kažem? Naišli, ali što se mora nije teško. Sad ćemo da vidimo kad majstor ovo podigne, verovatno neće morati da se skida ništa, sve će na licu mesta. Gdje ima lufta, Mika? Sad kad ga je podigao, on se nešto uvijek. Vratio se u normalu. Da ovdje rekao možda bačimo. Sad se nije izduvala mamu jebe. Pa neće da se izduva za... Da, ali i tamo što ti kažeš 2 sata. Izduvala si ti rekao kjeti. Sad je vazduh kad ne treba. Ako možeš samo objašnjenje majstor, šta se tu u stvari desilo? Ona je otišla, jel, na ovom sastavu? Da, to ti je onaj krpeni sastav, čuveni ruski što ide u krug. Aha, to je to. Evo da se bolje vidi, da. I onda tu vremenom, ali vremenom to bude. Znači to nije guma, to je neka... Ne, tu je guma sastavljena, pa onda kord, taj neki kao platno, neko koje drži taj sastav. A kako drugi rade sistemi gume, kako oni sastavljaju? Zavisi, vjerojatno ima neka bolja tehnologija. Ali s gumom, verovatno, Da, ali Rusiju, oni to sve masivno napravi, koliko je taj sastav. Vidio ovdje, šta je ovdje? I ono ovdje dobilo. Nije, to je naš vlak, to je presavijena bilo. To je presavijena. I uglavnom to je to da kad krene po tom šavu da crkava. Aha, znači to je. Ali, poslije nekog vremena. Ništa, sad naravno vraćamo ovu gumu i to je cijela mudrost. Ako se javi tetka iz Kanade, tačno ga bi ga mogli mijenjati, ja Miko. Tačno šta je? Zato što su ga samo spakovali i poslali kući. Znaš, da se nešto prikrije, a šta god da je bilo. Aha. Znam da on pričao da je bio negdje u inostranstvu, nešto radio, kao s nekom firmom. I oni su njega na lečenje. I je Daret kao, pa što ti ne bi predao za penziju? On je baš bio otrovan, čim imao preko 90 godina. I dobio, brale, penziju, vidi, odmah. Kaže, niko nije pravio nikakvo pitanje, komisije, gluposti, već to je neko iz firme potencijeno da ga se reši. Da ne traži još neku odštetu. Pa najverovatnije. Ili da ne pokrene nešto. Ili da ne pokrene nešto. Pa da se otkrije nešto, neka brljotina. Tako nešto, jako mladi otišao. Ovo je bož.
baš Zgodno. i korisno. To jest. Bud klasič, čim bolje nek poljoprivreda. Nemoj mi spominjati poljoprivredu. 1 godina napred, 3 nazad. Strašno. Sad još doduvavanje je ostalo. Vidite da je majstor to za minut montirao. Najveći problem je bilo skinuti ventil koji smo na kraju otkinuli, a ovo ostalo ide sve kao šale. Ali ventil je đavo. Ventil je đavo. Ovaj dolazak kod vulkanizera, iako volimo ovako kad njega vidimo, to je naš drugar, nam je otkrio 3 kvara na traktoru, tako da uopšte nije prijatno. Evo kao što vidite ovdje otpalo nam je ovaj nosač blatobrana, znači to se mora zavariti. Također smo uočili problem, izgleda da je otišao ovaj aksijalni ležaj ili nešto, ne znam već šta ovdje, neka čaura. Vidite da se ovdje počelo jesti, znači da je ovdje ovo komplet telo palo na ovaj nosač felne, na ovu glavčinu, šta je već. Tako da i tu imamo neki problem, jer vidite sad razliku, ovdje se ništa ne dešava, ovdje je podmazano, kako kažem, prljavo, nebitno. A ovdje skida. I uočili smo ove šafove da su otišli na kardanu. Vidite da su odvrnuli šafovi na kardanu. Tako da to isto su gotovi, izgleda se pojen navoj. I morat ćemo i ta 4 šafa. Otprilike sad ćemo da idemo u nabavku toga, pošto kad smo već krenuli da radimo, da bismo to rešili, pa ćemo ove ostale dvorišne radove prekinuti. Bar smo rešili gumu i vidjeli ste ono što smo polugu. Oterali smo miretu kukuruze i opet smo nešto uradili, ali ovo definitivno su sad već ozbiljniji problemi koje moramo rešavati, ali moramo nabaviti delove, te nemamo delove. Ništa. I naravno da imamo i ovu kapiju što smo je sad iskrivili. Kad smo isterivali traktor, to sam zaboravio. Uspjeli smo i kapiju da iskrivimo i to imamo da ispravljamo, tako da će biti jako uzbudljivo. Će 2 dana sad biti posla od planiranih 2 sata. Uglavnom toliko za ovaj video, eto vidjeli ste kako nema nikakvog skoro posla u poljoprivrednom domaćinstvu. Čim se izađe u dvorište, nađe se jedno 20 poslova, samo ko hoće da radi. Hvala vam na gledanju, nadam se da je bilo zanimljivo ovo. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!